bună zapojarie, Sima crece spre manie. De gota e nevoia, Sima stige spasava. Sprighe stigice, dolazi Sima, spasava par sve. Dolazi Sima, je hrabar je, heroj naš je baš on. Stoji problem, rešit će on, pod zemljom ili vazduhom. Spasi od Sima i njegov tim, spasit će te iz opasnosti. Bez brige stići će, dolazi Sima, spasava baš sve. Hrabar je, heroj naš je baš on.